vaša omiljena rubrika Šta radite bre, aman ljudi bre! Na mesto broj 4 nikada nećete pogoditi koga Viktor Orban vodi na medeni mesec. Jeste, Vučića. U normalnim okolnostima sada bismo obojica trebali da budemo na tako reći medenom mesecu. Jer i gospodin predsednik je pobedio na izborima i ja sam pobedio na izborima i sada bi čovek mogao da se opusti i bezbrižno da se odmara. E, sad u normalnim okolnostima. Pa u normalnim okolnostima vas dvojica ne bi se ni pobedili na izborima. A i gospodin Orban, ovaj medeni mesec sa predsednikom Vučićem neće baš da može. Medeni dan možda, mada i to teško. Eventualno ako ugrabi vremena za medeno popodne, da se brzo posvršava što treba pa da se ide kući na posao. Mesto broj 3, akademik Dušan Teodorović nikad nije bio zimogrožljiv. Nek se i malo smrzavamo. 6 miliona ljudi je proterano iz svojih domova. Svojim smrzavanjem ćemo da im pružimo veliku moralnu podršku. Izvinite, samo da pitam, da li možda ima neka opcija da ja sad podržim, dok je još ovako vreme, što bi se reklo, idealno za podršku, jel? Može i u šorcu da se podrži, a negde onda u oktobru, novembru da se čujemo pa da vidimo za neku dalju podršku ako baš mora. Mesto broj 2, katastrofa u jutarnjem programu Pinka, ali ovoga puta voditeljka deluje kao glas razuma. Da se prisetimo sada opet oko maratona, ovo je jedinstvena prilika da se pokaže koliko mi imamo lepih ljudi, pre svega lepih žena, jer kad se skinu u šorceve i sportske kombinezone, pokaže se šta Beograd i šta Srbija ima. Najznačajniji naš maratonac svih vremena je bio Franjo Mihalić, koji je u Drugom svetskom ratu vozio biciklu kod Ante Pavelića. Kad pogledate od Eurovizije pa do danas, vidite slom hrišćanske Evrope po vrednostnim sistemima, po načinu komunikacije, po odnosu prema polovima, po odnosu prema ženama kao biću. Vidite da to više se ne ceni muško-žensko sa stanovište estetike i etike ponašanja, nego je to sada jedan kompot da vi... Izmešalo se sve. Vi više ne znate s kim imate posla. Što kaže, priđete nekoj osobi, mislite sjajna, počnete malo da je muvate, a one ustanovite da je travestit, gore piplite, dole reagujete i onda dođete do katastrofe. Dobro. Dakle, krenulo se od maratona i zgodnih žena u šorcevima kao turističke atrakcije Beograda, pa preko Pavelićevog bicikliste koji je inače bio maratonac, da bi se završilo sa takozvanom katastrofom. Gore pipaš, dole reaguješ. Gospodin je izgleda imao neobično iskustvo. A izvinite, šta beše tema emisije? Pustite sad to, da se mi vratimo na teme. Vidim, to je sport. To je za sport, Šukalo. Naslov strana večernih novosti, pritisci na pravoslavni svet, uveliki strahuje li Sveta Gora od NATO patrijaršije. Čekajte bre ljudi, i ovo što gosti pričaju i ovo što voditeljka govori deluje kao potpuno nasumbično izgovaranje međusobno nepovezanih rečenica. Jao, pa ovo je možda test da li ih neko uopšte gleda. Nakon sat vremena ovakvog programa, ako nijedan gledalac ne primeti ništa čudno, ili gledalaca uopšte nema, ili su gledalci tačno u onom stanju u kom i treba da budu. Bala. I pobednik ove nedelje, Aleksandar Vučić, i vrlo jednostavno pitanje, koliki vam je račun za struju? Kako vi štedite struju? Koliki vam je poslednji račun? Moji računi su otprilike koliko i vaši. A pošto znam da svoje ne znate, ja svoje znam. Štedim je koliko mogu, idem i, verovali ili ne, gasim svetla kada god mogu, koliko god mogu. I ti računi su za električnu energiju najmanji u celoj Evropi. Dakle, predsednikov odgovor na konkretno pitanje koliki mu je račun za struju glasi: moj račun je kao i vaš, samo što ja znam da vi vaš račun ne znate, za razliku od mene koji moj znam. A ako vas zanima koliki je moj, proverite prvo koliki je vaš, e toliki je i moj. Ili u prevodu, nema pojma. I za kraj šta bre rubrike, idemo na kratku aman bre reklamu. Ja ne mogu da vas gledam, nemoj da se ljutite, imam samo Telekom. Ja sam izabrao pravu mrežu da mogu da gledam. Sad ću da gledam i englesku ligu od avgusta meseca, što nisam mogao da gledam, tako da ću da uživam u ovoj Telekom ovoj mreži. Jedva čekam od avgusta da gledam Premier ligu i navijam protiv Southamptona. Pa znate šta, gospodine predsedniče, koliko ste platili, mislim koliko smo platili tu Premier ligu i treba da je gledate. Jer greota ako ne gledate, žali Bože silnih para.
Pa s tim je moglo da se kupi gasa za dve zime, šećera za beskonačno i još vam ostane da platite struju i sebi i Žaklini. Bre! Bre!